Jeden, dwa akcje, to jest life. Yeah. Nie wiem, nikogo. Neki deo, kao. Ako sam ubao baš taj deo, a možda i nisam. Da su sve ulice kao, to je ta cijela ulica, 3-4 km iscrtana. Od njihovim grafitima. Mnogo kontrasta, mnogo nekulture, kulture. Evo, vidite kako je OG mod. Znači, ne znam, nikada u ovakvoj afričkoj državi nisam bio u životu, iskreno vam kažem. Ovo niti Afrika, niti Južna Amerika, niti, ne znam. Niti je beda, niti je ovo, tetkicu, hello. Aha, evo ih ovi hijjame, šta je? Ne. Ovo je kao neka. Street of art. Kako sam ja njih razumeo. Tako da. Ovo su vratno poznati neki crnici. Vratno iz Afrike.